Šta raditi kada kartonske kutije za jaja ostanu prazne? Đaci 4.3 odeljenja osnovne škole Stevan Sremac tu lekciju savladali su najboljom ocenom. Oni su kutije obojili zelenim nijansama i tako napravili najlepšu reciklažnu jelku. A sijalice koje više ne svetle samo su neki od najrazličitijih ukrasa koji su ovogodišnje praznike proveli na najlepšoj reciklažnoj jelki. Ja sam pravila ukrase za jelku od kora za jaja, od stiropora i bojila flomasterima. Reciklaža je kada neke materijale ponovo koristimo za drugu svrhu. Ona je važna da se ne bi stvarale deponije i da bi zaštitili prirodu. Od štapića, od sladoleda sam pravila kao jelku i Deda Mraza, pa sam onda od pampura pravila kao konjiće i Sneška. Ovo je bio timski rad sve. Mnogo smo se potrudili i iako je bio kratak rok za pravljenje jelke. Ukrase smo pravili kod kuće, pa je svako donosio u školu, pa smo ih kačili na jelku. Ovi mališani ekološku svest stekli su još na početku školovanja. U prvom razredu smo pravili od starih igračaka nove, onda u drugom razredu smo išli na eko projekat kako zaštititi vode Pančevačkog rita i pravili smo zoološki vrt od recikliranog materijala i osvojili smo drugo mesto. Učiteljica nagrađenog odeljenja Dubravka Macut ističe da se kroz igru najbolje uči i dodaje da je veoma važno što se u odeljenske akcije uključuju i roditelji, jer se tako i kod njih razvija svest o važnosti reciklaže za očuvanje životne sredine. Svest o reciklaži deca stiču već u prvom razredu osnovne škole, ovi moji učenici, i to putem igre. Sve što oni stiču putem igre, to je lako zapamtljivo za njih, i mogu da primene dalje. Ono što ih ja učim i što je uopšte moto je da sve ono što radimo u životu moramo da uradimo najbolje moguće, nikako drugačije. A ako recikliramo, onda ne radimo samo za sebe, najbolje moguće, nego radimo za celu planetu. Direktor škole kaže da je ponosan na đake koji pokazuju veliki uspeh na raznim akcijama ekološkog tipa. Moram da ih pohvalim da su pre 3 godine osvojili nagradu za najuređenije školsko dvorište, pre 2 godine na ekološkom kvizu su osvojili prvo mesto na gradskom takmičenju i bili su drugi na republičkom takmičenju. 2010. godine su bili prvi na ekološkom kvizu i osvojili su put 2 učenika u Južnoafričku republiku na svetsko prvenstvo u fudbalu. Svake godine se priključuju i uključuju se u sve akcije koje su ovog tipa, tako da ne treba njima puno, oni sami se trude, nastavnici ih podržavaju, usmeravaju i možemo samo budemo zadovoljni i zahvalni na toj njihovoj energiji. Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća organizator je akcije 2. godinu za redom, a pobednicima je poklonilo laptop računar kao i pojedinačne nagrade. Ovi mališani su bili uporni, oni su nam pokazali da dosta znaju o reciklaži i oni će da uče svoje roditelje, bake, deke i na sve nas starije kako bi mi postali odgovorni i više računa vodili o zaštiti životne sredine i o reciklaži koja nam je veoma bitna kako bi sačuvali našu planetu. Kada bude lepše vreme, četvrtaci će posetiti pogon Gradske čistoće za preradu otpada koji se reciklira. A do tada će uređivati školsko dvorište i ispred učionica napraviti vrt ruža o kojima će sami brinuti.